Ćao, ja sam Zorica Miljanović i dobrodošli u današnju epizodu podcasta Izaberi sebe. Danas razgovaram sa moje 3 klijentkinje koje su činile prvi sastav grupne psihoterapije koju sam držala i koju dalje držim. I ovo je jedna epizoda puna smeha i plača, priča iz života i priča o životu. Sa mnom su 3 žene koje su odgajane u haosu nerešenih porodičnih odnosa, odnosima zavisnosti, kozavisnosti, izdaja, preljuba i nezdravih odnosa prema sebi i prema drugima. Sa mnom su 3 žene i njihove borbe u jazu generacija i velikom preokretu u svesnom stvaranju njihove nove budućnosti. 3 žene koje su došle slomljene, a uticala jedna na drugu tako da se izgrade. 3 žene koje ne čine ženski klan, koji druge žene smatra neprijateljem, već zajednicu koja veruje u dobro i ne da onom drugom da odustane od sebe i skrene sa puta. 3 žene koje su uticale i na mene da unapredim svoj profesionalni put. Jedna od njih je Božji dar ili Teodora, koja je jedna od najboljih studenata FON-a, a još bolja arhitektica po iskustvu, health and wellness coach, neko ko je bio bez zaštite, neko ko je pušten u svet kao ptiče koje ne ume da leti, je izgradio život iz snova. Druga žena je profesorka koja najviše na svetu mrzi da radi domaće. Profesorka koja strastveno radi svoj posao i pravi je uzor omladini da možeš biti svoj i uspeti. Menja svet, ne samo svoj svet, nego da menja svet i u učionici i znam koliko su njeni učenici srećni što imaju ženu koja je primer kako voleti sebe. Treća je nežna učiteljica koja sve svoje nežnosti i ružičastih naočara drugima dala ono što nikad nije imala, a to je nežan pristup, pun prihvatanja i neko ko je odgajan u surovosti zatvorenog mindseta, siromaštva, preživljavanja, pasivnosti, a u stvari je jedno veliko svetlo za svu decu sa kojom radi u njihovoj budućnosti. Ona za decu ne donosi samo znanje, ona donosi još neke stvari koje ih čine da se osjećaju sigurno, bezbedno i da im bude udobno u svom odrastanju. Handmade biznis u kome pomaže bebama da osete ovaj svet i svu njegovu mekoću. U ovoj epizodi ćete čuti mnogo toga o njima i o tome šta su prošle kroz svoj lični rad na sebi. Ovo je epizoda u kojoj ćete čuti sa terena direktno kako izgleda grupna psihoterapija i šta se tu sve prolazi. U ovoj epizodi ćete možda najviše upoznati i mene. Moja osnovna vrednost životna je sloboda i ja sam svojim klijentima u svim ovim epizodama dala punu slobodu da pričaju o čemu god žele i kako god žele, a one su to odlučile da pričaju i o meni. Poslušajte do kraja. Šta je bio bol na početku? Možete se predstavite ako želite. Koliko imate godina, odakle dolazite, čime se bavite, šta god je vama važno. Ja, kao nikad lakšeg pitanja, niti težeg odgovora. Ko si ti u stvari? Pa ja mislim da je to neko pitanje sa kojim čovek nikad nije načisto, znaš. U stvari, možda dok ne dođe u neke godine, pa onda posloži neke stvari. Ne znam, zašto moram ja da počnem? Neću ja da počnem. Ajde ti da počni, ajde uvijek je od tebe počinjala grupa. Ona krene, ona otvori ovu Pandorinu kuticu i mi posle se hvatamo za neke ručkice, znaš. Hoćete da predstavite jedna drugu? Možda vam je tako lakše. Ne. Ne. Još crne na drugo. Ajmo na drugo pitanje, molim. Ja sam Jovana i prosvetni sam radnik i došla sam na psihoterapiju, tada sam u tom momentu imala 29-30 godina, otprilike 30, da kažemo.
I došla sam na psihoterapiju totalno polupana. Totalno polupana, sa najvećom boli u tom trenutku. Rastala sam se tada sa tim mojim emotivnim partnerom. Razišli smo se i mene je bolelo ne to što smo se mi razišli, nego to što ja ne mogu da održim svoje emotivne veze. I odatle je zapravo krenuo ceo rad i poenta je ta da ja nisam to mogla uopšte da održim jer ja nisam prihvatala sebe i samim tim ni moji emotivni partneri nisu prihvatali mene. Niti sam ja dovoljno volila sebe da bi oni mene dovoljno voleli. Došla sam sa tom boli. Jednostavno, Zuka mi je ušla u život onako sasvim spontano. Ja sam bila na jednom programu, tamo je Zoka došla da nam malo pomuti razum i onda sam zakazala kod nje prvu seansu i tako smo počele da radimo zajedno. Prvo kad je spomenula da je program grupni, ja sam kao pristala, ok, važi, jer mi je bila potrebna pomoć. Iako ne volim baš neki grupni oblik rada, na kraju sam shvatila, bar tad nisam volila, i na kraju sam shvatila da taj grupni oblik rada je za mene zaista bio veoma dobar. Iz razloga što sam tu upoznala divne žene, dve su ovde prisutne i koje su mi postale pravi prijatelji na koje mogu uvek da se oslonim. Ne moramo se čujemo svaki dan, ali znam da su tu uz mene, pored mene i tako. Danas sa njima delim svoje lepe strane koje mi se dešavaju u životu i one ružne, one bolne. Skoro sam Tijani pustila samo poruku, ali mogu da te nazovem, i ona mi je odmah odgovorila i onda sam dušu isplakala njoj preko telefona. I jako lepo kada imate takve ljude u svom životu i od uvek sam htela da imam prijatelje kao što su njih dve. Tako da eto, njih dve sam tu dobila u tom programu i pored toga što sam njih dve dobila, dobila sam mnoge stvari i ono što je na mene ostavilo najveći utisak jeste to da ja veliki, dug niz godina, zapravo više od 2 decenije, nisam mogla jednom mom članu porodice nešto da oprostim i to me jako bolelo. Jednostavno na jednoj od grupnih seansi, sesija, kako god vi to nazivate, ja to gledam kao grupni poziv, sam dušu isplakala i shvatila da zapravo ta osoba, ako je pogledam iz totalno nekog drugog ugla, da je ta osoba zapravo za mene bila heroj, a za nekog drugog je bila počinioc i ja sam nesvesno uzela ulogu te druge osobe. I nekako to je ono što najviše mogu da izvučem. Dobila sam prijatelje za ceo život i počela sam da se vraćam sebi. I od tada bukvalno kreće moja promena, od tada ja ostvarujem zdrave odnose i danas živim, doduše kratko, ali jedan jako lep, zdrav partnerski odnos. Tako da, eto. Hvala ti na ovome i ako mogu ja da izvučem ove 2 tvoje rečenice iz ovog uvoda, a to je da je bol s kojom si došla upravo taj loš odnos partnerski koji je bio negde i u toku grupe, ako mogu da kažem, ako mi dozvoljavaš, onako doživeo svoju kulminaciju u smislu jedne vrste nasilja. Da. I da je upravo taj moment gde si ti htela njemu da budeš heroj, on postao tvoj progonilac i to se sve odigralo u toku grupe gde su njegove razne vrste manipulacije u stvari bile poprilično jake, gde jedna žena sama u Srbiji ne može to da prevaziđe, a da izvuče zdravlje i živu glavu. Tako da mi je drago da si ovo pomenula, jer često što nam se odigrava kroz partnerske odnose nekada nema mnogo veze sa baš tim partnerima, nego odigrava ono što smo mi već imali u iskustvu i ono što verujemo da zaslužujemo u ovom životu. To kad si sad dotakla, ja kao da sam to negde tu u malom mozgu je kao desilo se, ali kao da nije se desilo meni. Nekako potisnemo neke te stvari, ali mi je drago da sam uspela da se zauzmem za sebe, da se izborim za sebe, jer zaista sam sebe počela da gledam nekim drugim očima
svesna sam sada koliko vredim i šta zaslužujem, šta pružam generalno u odnosima prijateljskim, partnerskim, poslovnim i ne želim da pristajem na manje od onoga što zaslužujem. Znam koliko vredim, znam koliko sam sebi lepa i koliko sam zgodna i koliko sam dobra. Ne sad da se hvalim, ali ovo navodim iz razloga što ja sam došla na psihoterapiju sa tim da ja ne vredim, da ja ne zaslužujem bolje, jer ja da zaslužujem bolje, bolje bih imala, da ja nisam ni lepa, ni zgodna, ni pametna, ni dobra, ni ništa i da mene treba gaziti. I onda sam na nesvesnom nivou kroz sve moje odabire u životu gazila sebe i kažnjavala sebe. Ja sam zapravo sama sebi bila svoj progonitelj. Šta je ono što si probala pre psihoterapije? Pa pre psihoterapije sam probala coaching, ne bih sada navodila sa kojom osobom, i nije mi to odgovaralo iz razloga što je to malo drugačija coaching sesija, kako god. Nije klasična i tu sam prestala rad iz razloga što ne volim kada mi neko nameće svoje mišljenje. Znači, ne volim da mi govori šta ja treba da radim. Ako nisam tražila pitanje, ako ne volim kada me neko osuđuje, smatram da ako je neko moj coach ili psihoterapeut ili šta god, ja ako treba tu da se ogolim i da kažem mnoge stvari, da skinem sve te slojeve sa sebe, ne treba mi savet šutniga ako sam u lošem emotivnom odnosu, nego mi treba da ja shvatim zašto sam ja u tom lošem emotivnom odnosu. I pored toga sam probala isto rad sa jednom osobom sa kojom i dan danas radim jednomesečno i taj rad mi pomaže da spoznam sebe i da se približim sebi. Tako da ne kažem ja nešto je dobro, nešto je loše, za mene je bilo loše. Ako me neko uči nekim stvarima, mislim da ne treba da me osuđuje za moje izbore, nego da ja sama dođem uz pomoć te osobe do rešenja svojih problema, po znacima navoda. Pošto su sa nama još 2 članice prvog sastava grupe, da li bi voljela da čuješ kako su te one videle kad si došla na grupu? Može. Ili želite da podelite s njom? Čuli ste šta je rekla o sebi. Aj, kako ste je videle vi? Evo, ja ću prva. Pošto je to već sad bilo davno, meni je negde ceo taj period bio onako kao jedna tranzicija, neki tunel kroz koje smo sve prošle i koji nas je vodio do nekog novog poglavlja u životu i negde Jovana kad je došla, onako kako ja prvo pamtim na grupi, jeste kao jednog ratnika koji je došao u jednu bitku i gde pokušava na sve načine nešto da reši, a uporno sabotira one glavne kvalitete svoje. I negde ja sam u Jovani, i to sam joj i rekla par puta, koliko god ona predstavljala sebe u tom nekom jakom svetlu, ja sam ipak videla taj deo njene ženstvenosti i jedva sam čekala da to pokaže i da to živi. Smatram da je Jovana veliku promenu na sebi napravila i da će ona tek pokazati njen pravi kvalitet, ali da jeste velika razlika u odnosu na onu Jovanu koja je bila na početku programa kada su muškarci bili mesta gde ona pecne i ode, gde je to služilo kao alat da istrese svoj bes, frustraciju, ljutnju i mržnju na neki način, a da se sada pretvorila u osobu koja je otvorena za potpuno novi vid odnosa i gde potpuno mislim da je spremna da uđe u taj svet mnogo lepši od onog u kome prežive. Šta je ono sa čime si ti došla u grupu? Pa ja sam prvo došla s tobom u grupu. Nisam ja došla sama. Pre grupe, ja mislim 6 godina da smo nas dve radile. Sa prekidima. Sa prekidima. Dobro, meni to nisu bili prekidi. Mi smo uvek imali neku vrstu kontakta, iako to nisu bile prave seanse, nedeljne. Trenutak s kojim sam ja došla prvo kod tebe, pa onda u grupu, pošto ne mogu baš da pričam kao Teodora i Jovana, jer ja imam pre grupe mnogo veće iskustvo od njih i mnogo duži i dublji odnos sa tobom. Ja sam kod tebe došla kao potpuno slomljena ličnost u svakom smislu, na svakom nivou.
I sve te godine, koliko god bile sa prekidima ili ne, su meni bile značajne i to veoma značajne. Tako da ja u grupu uopšte nisam želela da uđem i to mi je bilo, bože šta ću o tom svetu tamo da kažem i zašto ja u grupi i zašto sa tim ženama. Šta ja sad njima da kažem, kad ja u suštini sam smatrala da ja nemam šta da ponudim svetu, niti da nemam šta da kažem. Međutim, s obzirom da smo imale dugogodišnje iskustvo i rad, ja sam ti verovala i to je jedini razlog zašto sam je ušla u grupu. Ja nisam imala želju, niti sam imala neki cilj u grupi. Ja sam se samo prepustila u trenutku. Poverovala ti u tom momentu, jer je to bilo kao kad dete treba da prevarite da uđe kod zubara. I znate da je to za njegovo dobro, ali morate da ga prevarite na neki način, da nešto kažete i samo da mu što pre skratite analizu u glavi. Nisam imala kada da razmišljam i da analiziram da li ja treba sad tu da uđem, da li ne. Prosto prepustila sam se i eto, pokazala sam primer kako neko ko smatra za sebe da nema šta da kaže je rekao puno toga. Tako da eto, kad imate uverenje, to je uverenje samo koje nosite iz porodice i to je neko uverenje koje vas samo koči da ne pokažete svoj potencijal. Odnosno svoju vrednost, kakva god da je. Hoću li ja preživjeti ovu epizodu danas? Apsolutno. Pa kako si ti mislila s nama drugačije? Nikako. Ok, ono što su bili tvoji izazovi, kada si te prvi put vidjela, bili su baš ti porodični odnosi kojima si ti željela sve da shvatiš i da rešiš i da svima bude dobro, a ti si se jedva borila za dah. Ja se sedim kad si sedela naspram mene i pričaš mi i u svakoj rečenici postoji moment u kome treba da bukvalno uhvatiš vazduha. I to je zvučalo. I onda uspeš da mi izgovoriš do kraja. Tako da, koliko god, a to zvuči kao mnogo godina, ne znam čega, ne, mnogo je bilo onih godina koje su te dovele do toga da ti više ne možeš da dišeš od svega što si preživela. Tako je. Tako da hvala ti na svemu tome i na tom... I hoću da kažem da sam ja i došla prvo na psihoterapiju, a posle u grupu u momentu kada više nisam imala šta da izgubim. Kada sam odlučila da nemam šta više da izgubim, da sam se u potpunosti izgubila i da sada samo mogu da dobijem nešto i da mogu za sebe nešto da uradim ili bar da probam da uradim. U tom probanju sam dobila puno toga. Hoćeš li ti, Teodora, da kažeš kako si videla Jovanu kad je došla u grupu? Pošto smo sa time počeli, pa ajmo tako da pravimo krug. Može, volim krugove. Pa Jovana je za mene bila, onako sad što kaže Tića, baš je, izgleda mi kao da je bilo u prošlom životu, bukvalno. Ali onako kad evo zatvorim oči i onako setim se Jovane sa kao neka živa vatra koja je došla i što onom kosom svojom crvenom, baš dobro rekla, onako stvarno spremna je za borbu. Znači samo joj fali kopi. I došla je jako povređena i nekako je imala onako undertone je bio neki osvetnički. I nekako kada je tu osvetničku crtu usmerila muškarcima, a u stvari naravno nije bio problem negde tamo, niti je bio problem u njoj. Jednostavno došla je tu da nađe način da prihvati u stvari svoju bol i kroz što je prošla i da nekako stvari sve što se desilo. Onako prva asocijacija na Jovanu mi je, sećam se uvek kad ona kaže koliko je puta ponavljala, ali on je mene izdao i to je toliko njoj bitno, onako kao vrednost, prijateljstvo i to poverenje, jedno dvostrana ulica, gde ona stvarno u prijateljstvu se maksimalno pruži kao čovjek. Čana je baš i tu je, znaš, za tebe nekako ja je smatram kao nekog zaštitnika, onako, znaš, toliko je, a u suštini je toliko nežna i nekako kao da krije tu nežnost sa tom, znaš, pojavom vatrene kose i žene amazonke, svajačice i ona koja pa jeste, što se smeješ, stvarno. Tako te vidim i to jesi. I to jeste negde sad, kada je Tića pričala svoj deo priče sa čim je ona došla, ja se nađem onako negde između, znaš, vidim sebe, jedan deo sebe kod Tiće, jedan deo sebe kod Jovana. I baš mi je interesantno, pošto u posljednjih nedeljama iza nekako igram između dve vatre. Jovana je negde više na onoj mojoj tamna strana ličnosti, moja neka, znaš, sa kojom se ja ne diraj tu je vatra, a Tića je ovako kao neki anđelčić, znaš. Tića mi je rozi cvetić, bukvalno. To mi je asocijacija na Tiću, znaš, onaj stiker rozi cvetić, to je Tića, a Jovana mi je vatrac.
A u suštini mi imamo obe te žene u sebi, mislim, svaka. Samo na koji način ih ispoljavamo. Tako da mi je interesantno što smo, mislim, nije slučajno što smo se nas tri, eto tako, skupile i spojile nakon programa. Nekako mislim da smo prepoznale jedno u drugo i ono što same nosimo, a i neki deo nas što mi ne vidimo ko sebe, nekako smo bolje uspeli da vidimo kroz naš, kad gledaš drugoga u oči, drugačije vidiš stvari. Da je tvoj bol bio? Mnogo mi je bilo bolno. Moj bol je potekao iz moje porodice primarne, a ticao se, to je bio jedan bučkuriš svega onako. Jedna čorba krivice i besa i bola i svega i svačega, nepravde, zavisnosti, odnosa gde sam ja bila ubeđena da je to tako normalno i da je to dinamika porodična koja je onako vrlo prisutna u svetu. Mislim, nikad nisam smatrala da je to nešto pogrešno, jer nisam znala za bolje i za drugačije. I onda sam moment gde skoro sam pročitala, jako mi se dopalo, Čovek u rupi se zove, kao asocijacija Man in the Hole, kao po momentu kao plivaš onako u svom zoni komfora i desi se neki prekidač i ti upadaš u rupu, bukvalno. I ja sam upala u tu prvu rupu kada sam postala mama po prvi put. Bukvalno onako nisam znala šta me snašlo, ali mnogo veća rupa i rascep moj neki ličnost ili kako god se desio u momentu kad sam shvatila da jedna slika koju ja držim u svojoj glavi, što bi ti rekla sa ružičastim naočarama, apsolutno ne odgovara realnosti situacije u kojoj se nalazim, a vezano je za moju primarnu porodicu, prvenstveno za mamu, je meni bio totalni ponor, bukvalno na dnu bunara sam se našla. Nekako nisam dala da potonem. Mislim, ja sam onaj tip ličnosti koji uvek traži pomoć i onda sam tim ponešena i išla za pomoć, ko će da mi pomogne. Pucala sam na razna vrata. Jedno od tih vrata su bila ti. I ja mislim obe su rekli kako su imale, nisu kao htjele da uđu u grupu. Ja se ne sjećam da sam imala neki otpor prema grupi. Ja sam bila u fazonu, da, kao kad krećemo, gde da uplatim. Bukvalno zato što na prvu loptu sam sa tobom osjetila da je to i da imamo neki klik, kako god to nazvali. Tako da, ne znam, nije mi tu bilo nikakvih premišljenja. I znala sam da ću nešto izvući iz te grupe, iako nije bilo, neke strukture i to je bilo neko, u stvari, moje prvo prepuštanje i otpuštanje kontrole. Ne znam šta me čeka na kraju, ali idem. A kontrole, naravno, saznajem usput. Jedan je moj veliki odbrambeni mehanizam koji, to je samo jedna stavka koju sam nekako otkrila o sebi kroz rad sa tobom i kroz slušanje drugih priča, jer neke stvari, i prvo neke stvari zaboraviš da su se tebi desile, pa onda kad neko načne temu, tebi se nekako sećanja odmotaju. A druga stvar, meni je na primjer značilo to što je to u tom periodu bio meni jedini vid konekcije sa Srbijom, pošto živimo u dijaspori. Tako da meni je to jako značilo, taj moment pripadnosti, jer opet to isto bila jedna od mojih tema, pripadanje ili ti nepripadanje, to je strah od odbacivanja. Tu ljubav je ono što kaže Jovana, neosuđivačku ljubav, prihvatam te sa svim tvojim sranjima i s čim god da si došao, usmo, nema bežanja. I ja volim to da uvek izbacimo sav prljav veš na sto, pa ajde da rešimo. Jer ja sam uvek bila neki što rešava situacije, spasilac u svim mogućim situacijama. Tu sam se baš osjetila onako po prvi put da dala sam u stvari sebi dozvolu da budem to što jesam, bez skrivanja iza raznih maski i nekako mi to u stvari dalo hrabrosti da posle u drugim odnosima počnem da živim tu verziju prave Teodore. Nisam se više toliko bojala da će me neko prihvatiti. Mislim, to nije bio racionalan strah, kao ja sedem pa se bojim da će neko me prihvatiti. To je bilo nešto što te vuče, nesvesni neki obrazac koji ti ne daš sve karte na sto, nego uvek zadržiš nešto za sebe. Ja sad, to mi najviše značilo u mom partnerskom odnosu, u braku mi to najviše značilo, jer nisam imala mislim, nije da sam ranije nešto imala potrebu da se pravim, ali sad sam našla način na koji mogu da se izrazim, da to se čuje.
u smislu da me suprug čuje, da ne misli da je to napad ili šta god, nego zaista da čuje šta je poenta priči, da zajedno potražimo rješenje. Tako da eto, to meni je zaista, ne znam, to shvatanje sebe kroz pomoć tebe i grupe, pošto ja sam s tobom redovno radila i individualne, jednom redovno individualno, jednom redovno grupne, meni je taj period, ja mislim da je to trajalo oko 6 mjeseci. Da. 4+3 ili tako, čak i više. Da, ja sam se tebi u stvari javila u martu, skoro godinu dana nedeljnog driblanja mozga i emocija i svega je meni doprinalo da ja godinu dana nakon toga bukvalno budem u stanju, ja sam okej i kao dajem sebi dozvolu da probam nešto drugo. U stvari idem sad svojim putem, što kažu nisam uzela, mislim, bilo je to razmjena sa obje strane, ali nekako zadovoljila sam to pošto sam došla. Namirila sam se, što bi rekla. I tu mi je isto jako pomogla tvoja jedna rečenica. Ja biram gde da pripadam. I to smo jednom ja i ti pričali nešto pre nego što sam ja došla k tebe, pošto je još jedno pitanje bilo šta sam pre probala. Imam dugogodišnju kouča isto, kao što je promenila Jovana, s tim što ja sam s njom nastavila dalje da radim i fenomenalna žena, stvarno. Da ne ulazim u njenu tematiku, nego ja sam videla da mene nešto fali tu, u tom coachingu. I sad coaching kao tool i kao metod je jako, meni je fenomenalan. Međutim, ja u tom momentu nisam više imala nekakav problem sa kreiranjem budućnosti, jer sam se ja u tom momentu kada sam se tebi javila zaglavila u prošlosti. I meni je trebalo da rešim to što je bilo u prošlosti, te zamašene konce i tu zavrzlamu što ja nisam mogla nikako da vidim šta je čije i šta nosim iz svih tih porodičnih odnosa, šta je, gde se završavam ja, gde se završavaju oni, gde počinjem ja. I trebalo mi bukvalno da me neko drži za ruku i da bude svedok u svim događajima koji su se desili, jer su se ti događaji uglavnom dešavali jedan na jedan. I to je bio neko moje viđenje stvarnosti, mislim to je bila moja stvarnost, gde ja retko kad, skoro da ne kažem nikad, nisam dobila potvrdu da je moje viđenje stvarnosti validno i da to što ja osjećam da se desilo, da je to okej, kao, znaš, da je to druga strana medalje. Nego je uvek bilo kao šta tebi fali, imala si ovo, imala si ono i nekad nije ni pitanje šta ti se desilo, nego šta je nedostajalo u tom momentu. Znači, nedostajalo mi je razumem, to si ti doživjela, to je skroz okej. Međutim, kod mene to bilo, to se nije desilo ili je, ne, naravno, kao izluđivanje. Mislim, znam da nemaju namjeru da mi izlude, ali jednostavno mislim da oni nisu ni kapaciteta da prihvate moju istinu i onda su, ovo je jedina istina. I sada kad ti kao dete živiš sa ubeđenjem da je to jedina istina, ti sumnjaš posle svakoj svoje istine. I to ono što sam ja dobila od tebe, to je ta potvrda da je tvoja istina validna koliko i druga, jer da u svakom događaju postoji 2 vrste medalje, ono što, čak možda i 3, ono što se zaista desilo, ono što si ti doživjela i ono što je ona druga osoba doživjela. Tako da je to razdvajanje tih momenta mi je baš bilo značajno. Eto, malo sam odužila. Sjajno je, zato što si povezala sve ovo o čemu smo pričali. Da li ti je okej sada da čujemo kako su one videle tebe kad si ušla u grupu? Ja sam Teodoru videla kao jednu umišljenu personu. I ona to dobro zna. Odavala je takav utisak, međutim, pošto je najveća štreberka bila i radila je svaki domaći mogući, i mene štreberi izluđuju, znači ne mogu da ih smislim. A jako mi je smetala. Mnogo mi je smetala. Bila sam uz ono, bože, ko bi se družio sa ovom osobom? A onda, pored toga što hoće kao sve sad ono da nauči, ona je svako jako pametna, ona je došla sa tako nekim delovima cele svoje porodice, da ti više nisi imao pojma ko je ona. Ti u jednom momentu misliš ovo je ona, ne, onda nešto sasvim drugo, onda nešto sasvim treće, onda kao čekaj bre, stani, ja sam ja luda. Pa tako si, brate mili, izgledala, da ti kažem iskreno. Znači, i nekako, baš onako sad kad je rekla bućkuriš od porodice, kad vratim film, ne od porodice, nego tih odnosa, kad vratim film unazad, tu se stvarno više nije znalo ništa šta je njeno.
Na kraju se ispostavilo da toliko toga nije njeno, a da je ona nosila kao da je njeno. Tako da, tako sam je videla. Onaj moment koji si napravila, koji je bio sjajan, a to da se okupimo kod tebe uživo, pošto smo se mi sve viđala ovako preko Zooma, je bio moment kad sam pogledala Teodoru, sam shvatila da ona zapravo nije takva kako sam i ja videla i jako smo se brzo povezale. I tu je došlo do promene. Pitanje da bih ja promenila mišljenje o njej da je nisam videla uživo. Šalim se, verovatno bih, jer smo sve mi i sazrele i promenile se i sad smo totalno neke druge ličnosti, ali eto, tako sam je videla. A s druge strane, pokušavala je nekako sve da hendluje i da bude, da sve svoje životne uloge odigra kako treba. I majka, i supruga, i sestra, i ćerka, i više ne znam u čije odnose je ušla i kao, ne smijem nikog da izneverim, svima moram da budem tu. I onda od toga nije se čula ona, kao ona. Dok je sada vidim na totalno neki drugačiji način, mnogo je svesna sebe. Sve što radi sa ljubavlju. Radila je ona to i pre, ali je imala očekivanja od sebe. Sad odradi, mislim da odradi onako, ok, tako osjećam, tako treba, ja sam svoje dala. I pusti. Ona je control freak jedan veliki bila i sada spada u tu grupu ljudi, ali mnogo, mnogo, mnogo manje. Pošto pričamo o nečemu što kao da se desilo ne znam kad, pre Hrista, ali ovako kad uporedim tad i sad, stvarno, ogromna razlika, baš ogromna. Ja ne želim ovakvu najavu. Joj, shit, mogu jedna digresija. Joj, znači, meni je ovo je toliko tačno, znači, tačno vidim, ono, bukvalno sebe, tako kako me opisivala, ona Teodora koja je rastrzana na 16 delova, znači, ona kao razapeta i kao da sve je okej, a ja raspad sistema. I baš sad kad si rekla kao radim, stvarno hvala ti, ova verzija posle baš nekako rezonujem sa njom, zato što stvarno nekako, bukvalno to što si rekla, ja sam to utelotvorila. Zato što pre je bilo sve ono iz nekog straha, nisam dovoljna, ja još mogu još, šta sam još mogla, šta još može bolje, daj. Gde sada, što kažeš, to dam, stvarno, daću ti 100% sebe, ali ne mogu preko. Mislim, ne mogu da se protegnem više nego što sam dugačka. I stvarno sam u miru s tim. Kao dala sam sve od sebe i skroz mi je okej i nemam nikakav stres povodom toga kakav će biti rezultat. Mislim da je tu isto jako veliki faktor moje jačanje vere. Jer to je jedna stavka moja koja se stručila s početka 23. godine i evo sad smo na kraju 24. To je neka raspodela tog tereta, znaš, da nije sav taj teret moj, prvo to, a druga stvar je da tu postoji i neko treći i da, vera u Boga mi je nekako najjači moment koji ja nosim iz rada sa zaključcima. Taj tvoj moment vere si ti zapravo prenela dosta na mene i na Tiću i mislim da tebe nismo upoznale i da ti nisi imala taj moment toliko izražen, ne bi se to izrazilo kod nas. Mislim, u mojoj glavi je bilo uvek ona tvoja rečenica, moj posao, tvoj posao i Božji posao. I to je to. I ti si nama, mislim, ajde, neću govoriti nama, pretpostavljam da se Tića slaže sa mnom, ali ajde, govorit ću svoje ime, dosta pomogla time. Hvala ti na tom. Sad ćeš moj uvod da zameniš Jovaninim. Šalim se. Ja sam, na primjer, u odnosu na Jovanu imala potpuno suprotnu sliku i moja slika se nije puno menjala, zato što Teodora i ja imamo verovatno neke zajedničke osobine koje su plus i plus ide. Ja kad sam videla Teodoru, Teodora je bila u tom trenutku za mene verzija mene koju sam ja želela za sebe.
U smislu neko ko brine o svom telu, o svojoj kosi, o svom zdravlju, ko se puno informiše o svemu, ko je toliko brinuo o svima, a najmanje o sebi. I negde sam se poklopila u tom smislu sa njom. To je bio prvi moment. Drugi moment je njen identitet majke, gde je ona tim svojim primerom, odnosno načinom kako živi sa njenom ćerkicom i njenim mužem, primer da postoji i nešto drugo u odnosu na sve one loše i ružne priče kojima smo okruženi često. I negde kad sam nju upoznala na početku, rekla sam, aha, znači ima još jedan, nek imam bar još jedan ovakav primer da mi bude dovoljan, da znam da ima poente da radim na sebi. U smislu da sve što budem kod sebe promenila imaće nekog efekta, ima nade. I kad smo već došli, i dok smo došli mi do nade, onda smo došli i do vere. Za mene je otac Predrag bio karta i ulaznica za veru, a Teodora je bila neko ko je stajao, eto, možda na ulazu u tu veru i rekao, evo ja sam primer, doći. Znači, otac Predrag je bio ulaz, a ona je bila neko ko je samo meni dovoljno ulio poverenja da i ja mogu da istupim. I dan danas, kad god je pozovem i kad god sam imala neku vrstu problema ili nekog izazova, evo ode ona, pala u nesvest, verovatno. Ona me je uvek vratila na moje kvalitete, na moje sposobnosti, na ono sve što je meni u životu trebalo da mi neko ne kaže, joj jadna ti, kako si tako žrtva, pa kako te tako svi uništiše, a ti jadna, čuti tu gde si, bit će bolje, Bog sve vidi, te fraze koje slušam već 30 godina. Na programu je ona meni stalno bila kao neka enciklopedija znanja. Koliko god da je ona bila u toj čorbi, koliko god, ona je toliko crpela znanja iz svega. Znači to je, ako vi sad njoj kažete imate problem sa ovim, sad će ona lepo uopšte aplikacija nije potrebna. Nju pitate i u roku od 10 minuta vi imate kompletnu literaturu u PDF-u spakovanu na Instagramu ili vašem broju telefona. Tako da to je, na primjer, kod mene veliki plus u smislu ja volim ljude koji vole da istražuju, koji su radoznali i to je sve ono što sam ja sebi dala kao zabranu. Da budem radoznala, da istražujem, da učim, da se širim u tom intelektualnom smislu, tako da mi je ona na neki način bila poziv za sve to. I negde stalno kad sam viđala i taj njen Instagram profil i to, i nju kad sam slušala sa tim iskustvima, negde sam shvatila koliko sam sebe zakinula. I često kad smo mi imale tu našu grupu i sve to, ta njena ćerkica i taj pristup njoj je nešto potpuno vanserijski. To je takav primer, ne sad što mi snimamo ovo, nego je to stvarno primer kakav treba da imaju odnos majka i ćerka. Po mojoj meri nekoj. Tako da, eto. Ja da se ubacim, ti ću ako si završila. Da, yes. To je to uglavnom. Ja bih se samo nadovezala na ovo Tijanino, to kako je Tića nju videla, da, a kako sam je ja videla, pošto su to različite uglovi. Ovo sve što je Tića navela, to se videlo i tad. I u onoj prethodnoj verziji Teodore. Ali ja samo hoću da kažem da ono sa čime sam ja došla sam sa tom velikom boli i sa tom nekom izdajom od strane partnera i ja sam okolo slušala, ma nema to što ti želiš u životu, takvog partnera nikad nećeš naći, to ne postoji, nemoj da se zavaravaš, rodi sebi dete, iako me niko nije pitao da želim decu, samo ti da budeš dobro, šta, imaš dete i to je to, ne treba ti muško, ne treba ti ništa, ali to nije moja vrednost, jer moja primarna vrednost jeste porodica. I Teodora i njena sekundarna porodica, tako se nazovem, znači, su mi zapravo bili, ja sam samo gledala, neka mi Bog da jedan primer da ono u što ja verujem je moguće. I ja onda neću ustati od toga da to tražim i neću se zadovoljavati sranjima. Kad već moram tako da kažem. I taj odnos Teodore sa njenim suprugom i način kako se ona ponaša
prema svojoj ćerkici je nešto što mislim da skoro svi mi težimo ka tome, ali se o tome jako malo priča. Teodora je ovde nama na grupi iznosila i bolne stvari i prepirke u tim nekim odnosima, a svi nam pričaju nekim ružičastim načinima kako im je sjajno i bajno u brakovima i u vezama, nije tako. I onda je došla Teodora i rekla, sad ne rečima ovim koji ću ja da kažem, ali ona vidi brak tako, tako i tako. I ona radi na tome da se to promeni, jer će promena doći od nje. Samim tim je došla i promene njenog supruga i bukvalno mi je ona bila, svaki put kad sam pristajala na nešto manje od onoga na što nisam bila spremna, ono što ne zaslužujem, ja sam uvek u glavi imala Teodoru i njen odnos sa njenim suprugom. Znači, ja želim da živim tako i neću pristajati na manje od toga, tačka. I tu je stvarno bila nekako zvezda vodilja i meni i Tići. Da. I taj moment isto, kad ja sam imala taj opet neki svoj sistem starih uverenja, kad krenem ja i kako ću ja sad, kako je sve s poslom neizvesno, kako je besparica, kako ovo, kako ono, neko ko tamo gde ona živi zarađuje mnogo više nego mi ovde u Srbiji, kako da ne kaže nešto materijalno, da te vrati na tu tvoju sposobnost i vrednost. I kad se ti vratiš sebi, unutar sebe spoznaš svoje kvalitete, onda shvatiš da ti nikad nećeš biti siromašan i da će uvek postojati minimum bar 2-3 rešenja za bilo kakav problem. I između tih rešenja vam stoji ta vera u rešenje. Primer da je moguće i to je ono što je nekad dovoljno da vidimo, da verujemo da je moguće za nas. A to ne možemo baš da vidimo ovako u ovom svakodnevnom svetu koji ulazi, izlazi, odlazi. Tako je. Brz. Ako ne damo baš pažnju onome što je tu ispred nas, šta tačno vidimo. I onaj moment kada se sve češće čuje ta rečenica vrati se sebi, vrati se sebi. Ti se nikad nećeš vratiti sebi bez okruženja koje je tu oko tebe i koje brine o tebi i ja znam da šta god se meni bude desilo da ja imam minimum 5 predivnih ljudi oko sebe koje mogu pozvati, koji su sigurno spremni za to da mi pomogu. Da li bi htela ti da kažeš šta je ono u čemu si se ti našla? Koja je tvoja čorba bila? Nekako si nagovestila kroz ove priče, ali nisi... Moja čorba, mislim svako je došao sa svojom nekom čorbom. Moja čorba je bila miks isto svega. Ja sam se pogubila u toj nekoj kontroli, pogubila sam se u strahu, pogubila sam se jer sam smatrala da sam za sve kriva i odgovorna i da sam ja ta koja mora isto tako sve da reši, koja će isto sve da posloži, koja će da ide sve da podmetne leđa, ali nije važno da li sad je meni to okej ili da li ja to mogu, a uglavnom više nisam mogla. Ali kad nisam mogla, ja sam rekla pa dobra, ajde još ovo, pa ajde još ono. Pa si došla do 2 posla. Pa sam došla i do 3 posla. Došla sam do toga da i pored ta 3 posla sam i dodatno radila, pomagala, išla tamo, uradi ovo, završi ono, idi vikendom, vrati se, znači sve kao da je to neka osoba robot. Bukvalno i robot bi se pregreo u nekom trenutku. Tako da u mojoj čorbi je bilo je puno tuge i tuga je jedan veliki izazov za mene i veliki zadatak i bio za mene, sad je sve manji. U mojoj čorbi je nedostajalo mnogo radosti, zato što iz moje primarne porodice nisam ponela neku vrstu radosti. Sve je bila tuga, neka čamotinja i sve je bilo ta nevera. Eto, prevod svega je bila jedna velika nevera. I onda sam vremenom polako jedno po jedno rešavala, bukvalno kao da sam bila hobotnica i na svakom kraku sam imala neku vrstu izazova. Ja sa ove tačke nisam još uvek u potpunosti svesna koje sam ja postignuće postigla i koliko sam napredovala i koliko sam se promenila u odnosu na onu Tijanu možda pre 5 godina i ne samo na programu, nego i pre programa i posle. Ali eto, u mojoj čorbi je bilo puno prećutnog ne, granica, nepostavljanje ničega, tako da se to naravno posle i prelilo na moje
partnerske odnose koji su bili sve gori i gori i koji su iz mene crpili sav onaj moj potencijal i sve ono što Tijana trebala da pokaže sebi, a i svetu. I gde sam i mogla da budem mnogo više, ali dobro. Tako da sam negde na programu i spoznala da ti emotivni partnerski odnosi u suštini bili preliveni samo iz te primarne moje porodice. Problemi koji su bili u primarnoj porodici su se prelili na emotivne. Gde sam ja u tim emotivnim odnosima još jednom tražila potvrdu da ja nisam okej, da ja nisam dobro, da sa mnom nešto ozbiljno nije u redu, da će mene svako da napusti, da ja ne vredim i da prosto moram mnogo da se trudim i koliko god dobila da budem zadovoljna, makar to bile mrvice mrvaste. Da je to prosto okej i da ćutim tu gde sam i bit će bolje i to je sve. I život nisu ružičaste naočare. Ja sam svoje ružičaste naočare stavila da bih preživela. Jer da ih nisam imala, ja bih odlepila u svakom smislu te reči. Moje ružičaste naočare sam skidala postepeno na grupi i posle grupe. To naše odvajanje od grupe, jer ja sam mislila da će grupa trajati zauvek, zato što ako ja mogu za nekog da se vežem zauvek, to bi bilo super i da se mi nikad ne razdvojimo, ali to nije realno i to nije život. I taj odnos zavisnički je meni bio jedan veliki cilj koji sam, mislim, postigla. Ja sam je takođe u radu sa tobom stvorila jednu vrstu zavisničkog odnosa gde sam ja mislila, ako Zorica mene sad ne bude ove nedelje posavetovala ili mi ne prepakuje mozak, ja neću preživeti ponedeljak, ono nema šanse. Onda šta ako ja nisam u grupi? Ko će mene da čuje? Šta ću ja sad da radim? Kome ću ja sad da ispričam? Šta će sad da se desi? Naravno, baš sticam okolnosti koje su se desili kad se grupa završila. To mi je bila idealno igralište da se izigram i da naučim da budem individua za sebe i da svi ti odnosi su samo jedno bogatstvo u mom životu, ali da ne budu, da ću opet biti dobro i da ću biti okej. Da će biti nekih drugih odnosa i nečeg drugog, ali da o tome naravno ne treba ni razmišljati previše, nego prosto pustiti da ide nekim svojim tokom. A te ružičaste naočare su jako bolne i kad se skidaju onako znaju da baš budu zeznute, da ne kažem neku drugu reč. Pošto sam ja fina i roze, cvetić, a inače nisam uvek, tako da ih i dalje skidam polako, ali mislim da je sad puno bolje. Jel bi mogla da kažeš da je to bio najteži moment tokom grupe, to skidanje ružičastih naočara ili još nešto? Ne. Najteži moment grupe je bilo baš to uverenje mene, oni sad napuštaju. Mene opet neko odbacuje, neko opet ide od mene. Opet ja nisam dobro. Opet, kako ću ja, tamo sam sad bila malo dobro i sad oni ode od mene i ja opet nisam dobro. Ta tranzicija je za mene bila najbolnija i najlekovitija. Gde i naša zajednička grupa gde smo mi grešnice je jedno sjajan teren bio da ja tako izvežbam, da mi možemo uopšte da se ne čujemo nedelju dana i da tu niko nikoga ne osuđuje i da tako sam, ne znam, dobila neku potpuno novu energiju. I kad se čujemo na toj našoj Zoom kafi i da se čujemo i sat vremena i 3 sata, opet je okej. Negde vratila sam se tom šta nosim u srcu sa njima i šta sam u suštini iz grupe ponela. Naravno, imale smo mi da nisu sve ružičaste naočare i mi smo u grupi imali izazove i sa tobom i međusobno i to treba takođe reći, jer svaka od nas vodi neku svoju bitku, ima svoj život van grupe. Kad se dešavao taj raskid naš u grupi, to smo svi doživljavali kao da raskidamo s nekim dečkom, a ne sa psihoterapeutom. Hoću da kažem, i to sam imala potrebu da kažem sada, kad smo mi se kad se grupa završila ili kako već, ja sam tada shvatila da sam ja okej i da ima vas i da nema vas. I da ja biram onako kako ću da vas nosim u srcu. I da to nema veze s vama, nego da ima veze sa mnom. Ja i dalje u sebi nosim neku vrstu tog bola od odbacivanja i izdaje
ali to je to neka moja još prilika za rast. Tako da ni u grupi nije sve savršeno, drage žene koje ovo budete slušale, ali je jedno veliko igralište na kom svašta nešto možete da naučite da igrate, da nemate samo priliku za rast, nego ćete imati priliku i da padnete i da budete polupane i da plačete i da se smete i da je to sve potpuno ok i da je to u suštini pravi život. A i da kad izađu iz grupe da sve to što su unutar grupe naučile da igraju će biti u životu, samo će biti neki drugi ljudi. Ok. Hoćeš li ti, Teodora, da kažeš šta ti je bilo najteže? Ili nešto drugo što god? Ne, ja sam htjela da se osvrnem na Tiću. Ajde. Meni je fascinantno Tićino izražavanje. Znači ja se uvek oduševim sa odabirom njenih reči, kako to teče, znači kao neka nepresušna reka, razumeš? I uvek je pitan kad ćeš ti krenuti da pišeš knjigu, pošto ja mislim da od nas 4 ovde 3 knjige imamo u začetku, tako da čekamo Tićinu. A htjela sam da kažem takođe, kad je Tića rekla, pošto sam ja rodni trećića, nisam uvek, ja mislim da je to u suštini suština od nas 3, ono kao sve smo i Rozi Cvjetić i ova vatrica. A ono što me Jovana, kako me na početku doživala, sam sad onako gledajući nazad, imam neku teoriju zbog čega se to desilo, ti me ispravi me ako sam u krivu. Jovana je tačno kada je prepoznala, pošto ona ima jako dobru intuiciju. I onako, kada je prepoznala da ja taj jedan deo sebe kao zavaravam samu sebe i ne prokazujem, ali te ne praš pravo lice. I tačno je ona to videla. Jer sam ja bila premazana svim tim bojama i ona što je rekla kao šta je ovo? Daj, pokaži se žena, odluči se ko si. I to je baš to, znaš, bukvalno sam došla jebote ko sam ja. Više ne znaš ni ko si od svih tih situacija i boja premazanih. Pogotovo što je to bio moj način isto preživljavanja. Meni su 100 puta rekli u što si premazano svim bojama, znaš, i meni je to tad imponovalo. Međutim, to kad dođeš u neke godine koje više nisu srednja škola i prva godina faksa, shvatiš da to umarajući čoveč. Ti nosiš tamo neke boje i preslačiš se i oblačiš se i umoriš se, mislim, da. A što se tiče Tiće, meni je Tića... Znači, ona kaže nije svesna svog napretka, ali itekako se vidi taj napredak i to što ona rekla da je iskoristila, nije iskoristila, nego stvarno tako jeste. Grupa jeste trening za pravi život i mi jesmo došli kod tebe po kao što kad ideš na trening pa učiš nove veštine. To smo mi dobili i na grupi i sve te veštine onda odeš u pravi svet pa ih vežbaš, znaš. I pritom u svačemu kad si početnik tebi to deluje neprirodno na početku. Kao sad sam naučio šta su granice pa sad idem kao postavim granice. I ti to radiš onako mehanički. I onda ti to postane onako rutina i onda ti to kreneš da živiš. Sad negde u tom raskolu između onoga što si ti saznao, pa sad primenjuješ to što si saznao, pa dok to ne postane tvoj novi obrazac ponašanja, ti sam deluješ malo kao robot neki između. Znaš, nisi nenaštiman si i škripi sve. I ja sam tu najviše doživjela osuda. Mislim, nisu osude, ali nerazumevanja, jer je ona bila kao šta je ovo čoveče? Je ona Teodora? Ko je ova osoba? Kao zvučiš kao neki, kao tebi pune glavu, tebi ispiraju mozak, ti si... Ja kao, ne, ja sam samo pozajmila trenutnu veru nekog drugoga da mogu da stignem tamo gde sam krenula. Jer to je moć grupe, držite bukvalno za ruku, krenuo si od A do B, ne znaš kada ćeš da stigneš na B, a između je provalija, ideš po tankom ledu. I to je meni značilo proći kroz grupu, ja sljedeći put kad se to desilo bez grupe, ti već znaš kako ide proces, bio si već tu jedno, znaš. I mnogo ti je lakše da se digneš, mnogo kraće traje, svestan si, znaš, da je prolazno, jer ja bih ga prvi put kad se nađeš u tome ti ne znaš kako tad je kraj i misliš kao sad je to i neće biti nikad bolje. I nekako svaki drugi taj pad mnogo brže se digneš. To je taj neki, moj još neki dodatak šta sam ponela iz grupe. Hvala ti. Hoćeš li Jovana ti da kažeš kako si videla Tijanu? Pa meni je Tića bila, sećam se tog prvog Zuma kad je ona rekla da ona ima otpor prema grupi. Naravno nije rekla tim rečima pošto ona se jako lepo izražava što Teodora kaže i stvarno se svi oduševljavamo tim njenim načinom izražavanja.
da ona eto, ima malo otpor prema grupi, pa će vidjeti kako će ona funkcionisati do sledeće nedelje kada ti ona ne zatvara usta. I na kraju ona koja je imala najveći otpor je ona koja je čak i najviše pričala. Tako da, da, ali kako sam ja videla Tijanu kao jednu preplašenu, krhu devojku, jednu pahuljicu tako. I sad je tako nežna, a pored toga je onako, baš kao pahulja. Znači moraš da obraćaš pažnju iz kog ugla ćeš joj doći da je ne bi povredio, da ona ne bi nestala. Eto, tako nekako mi je tada izgledala, preplašena, puna te neke boli koju vuče iz prošlosti i što je ona lepo za sebe rekla, osoba koja nije znala da kaže ne. Na sve je pristajala. Od te Tiće smo došli do Tiće koja je i dalje ta nježna Tića, iako ona kaže umem da budem i drugačija, što je i normalno. Ali eto, nas dve smo, kad smo dolazile kod tebe, pošto je tada živela u istom gradu kao i ja, u kojem sada živim, našli smo se na toj autobuskoj stanici i ona je meni bila okrenuta leđima. Ona je bila ispred, ja sam bila unutra i ja sam nju od nazad prepoznala, ja sam znala da je to ona. Iako je nikad nisam videla, jer ta energija koju me ona zračila i ta lepota i ta njena kosa i to što je imala obučeno na sebi i bukvalno je predstavljala za mene pravu ženstvenost, pravu jednostavno tu žensku stranu, energiju koju ona i dan danas ima i koju ona zadržala i volila bih da nikada ne izgubi, a i mislim da neće, jer je to već sad deo njenog karaktera. I dalje je bila tako sva nežna i kad je zagrliš, samo se plašiš da je ne polomiš. Tako nekako. Ali je došla do te Tijane koja je veoma hrabra i koja uprkos svemu tome je odlučila da se odvoji i da napusti neko svoje sigurno gnezdo, po znacima navoda sigurno. I vidi se ta individualnost sada, koja uopšte nije postojala pre. Znači, uopšte. Znači, makar ona činila grupu sa još jednom osobom. To je grupa. I to ne znaš da je diraš za 3 života. A sad ona koja okači, sliku kako sama pije kafu, čita knjigu. Sama živi, jel tako? Niko je nije potreban sad. Pogotovo ne od tih ljudi Tako je, pogotovo kojih je otišla. Tako je, da. Tako da stvarno ogroman napredak i zauzima se za sebe i iako je i dalje uplašena, taj strah je mnogo, mnogo manji. Ali eto, ako neće da prizna sebi, nego morate da je napišete kilometarsku poruku pa da se vrati na tu kilometarsku da je čita. Da, svima nama je potrebna podrška. Bez obzira što savladamo sebe i nastavimo dalje, podrška je nešto što nam treba celog života. I druga osoba da nam vraća taj feedback, da nam daje to što vidi u nama, a što mi trenutno ne možemo da vidimo. Tako da mislim da ljudi koji su odrasli u detinjstvu, negde same ste to rekle, koje nisu primećene, nisu viđene, nije se čulo kako im je. Njihov svet se nije čuo da je to moment koji ste dobile na grupi, da neko mene čuje, neko me vidi. I to nama svima treba kao i hrana i voda. Tako da vam na ovom danas, na ovom sada deljenju ovoga, ja ostajem bez teksta definitivno. Sad nemam agenda. Sad vas pitam otprilike, Jovana nije rekla šta je bio najteži moment i Teodora, mislim da nisi rekla šta ti je bio najteži moment tokom grupe, tokom programa. Joj, ne znam, možda bi mogla Teodora pre mene da kaže da ja smislim najtežima. U stvari, smislila sam. Setila sam se, najteži moment mi je bio da uradim jedan jedini domaći. Znači, to mi je toliko teško bilo. Zašto? Zato što ja ne mogu da sedim i da tu piskaram i mozgam. Ne mogu. To mi je bio najteži moment. Jedan jedini domaći sam uradila i baš sam onako imala veliki otpor i sećam se, pošto smo imale i individualne seanse tada, pored te grupne, sećam se kada sam došla tebi i rekla, slušaj, otišla sam kod
tate i rekla sam mu kako sam ponosna na njega i kako ga volim i zagrlila ga i tako dalje. Kada smo se tu obe, jel te, rasplakale i kada si rekla napokon, drago mi je da je došlo do promene, da je počelo nešto da se dešava, jer ja sam baš sam imala veliki otpor ka svim tim stvarima, ali jednostavno mene nemojte terati da nešto radim, jer baš zato neću raditi, zato što me terate. I to mi je baš bilo mi je najteže to, ali eto, stvari su se posložile, jer ja to više posložim u glavi nego na papiru. Koliko mi je zanimljivo. Vidiš, drugu, kao samo nemoj da mi nešto kažeš, ali najjače što ja isto nisam nijednu domaću radila, ja sam jedan radila. Ono što je bio sastav odnos sa novcem, ali ja valjda toliko uvek dajem to neki, to sam uvek radila i u srednjoj školi, znaš, i kad ne znam odgovor, ja dignem 2 prsta. I onda uvek dajem utisak kao da sam, znaš, samo ti opet ova javila, opet ova sve uradila i onda mene nikad ni ne prozovu, znaš, da pročitam domaći. Ali mi je najjača stvar bila što ti stvarno nas nikad nisi kinjila oko tog domaćeg. To je bilo kao za vaše dobro. Mislim, uradi ga ako hoćeš, ako nećeš, nikom ništa. I, znaš, to dešavalo se 100 puta. To je tematika. Pričamo danas o tome na Zoomu i Zoom ode u totalno drugom smeru. Mislim, znaš, zato što je živa je priča, nije ono po agendi, nije... Iako negde meni ono kao odgovara kao red, rad, struktura, moram tačno da znam šta, kada, gde, to mi je nekako oslobodilo me tog pritiska od očekivanja i pritiska od da uvek mora, znaš, da se zna ta struktura, jer ne možeš život baš da živiš po strukturi i važno je biti fleksibilan, fluidan i da se nekako... I pisati na predavanjima. I pisati, to evo moje sveščice, ja sam ispunila jedno 7-8 sveščica, mogu sad da vam javim, evo piše ovde datum 10.2. Svašta smo nešto mi tu pisali. A htjela sam da kažem za Tiću nešto, malo pre sam krenula pa mi je otišla misao u drugom smeru, nego koliko mi je interesantno kako negde sve tri, po znacima navoda, patimo od tog nedostatka, to ne vidimo sebe, jer mislim, dobro, retko ko vidi, vratno to isto jedan vežba kojom se dovedeš na taj nivo da vidiš onako realno, da sagledaš sebe u smislu gde si, dokle si stigo. Jer uvek nekako kada smo podešeni na to ono kao još ti nešto pali, da budeš ceo. I baš mi je zanimljivo koliko je Tića, nekako ja je doživljavam kada se okuražila, znaš, ono kao shvatila je čovječ imam vrednost, znaš, i kao ne dozvoljavam više, znaš, da me lažeš i mažeš i da me vrtiš, nego stvarno sam sad shvatila da ipak vredim. Ona toliko ima talenta i u svojim rukama i u svojoj glavi. Ona ima svoj biznis koji ona ni ne shvata da je to biznis. Mislim, razumeš, ona toliko, koliko puta promenila to usput, onako, što bi rekla moja ćerka, what the fuck. Ali da, ona kaže, mama, kod kuće se nemamo da psujemo. Pošto imamo, znaš, eto, još jednu anegdotu da podelim, ja sam uvek patila od tog momenta dobre devojčice, jer nigde nisam mogla da ispoljavam tu lošu devojčicu, pa povučena tim iskustvom iz svog detinjstva, sa njom imam tako neka, znaš, mesta gde je okej biti, znaš, i ne valjao i ne znam, i opsovati i tako da nas zna sad. Kaže, sad smo kod kuće, sad je u redu, tako da kod kuće psujemo. Opet sam otišla na drugu stranu, ali dobro. Valjda je poenta tu bila. Sjajno, to je davanje dozvole. Šta ti je bilo najteže, si rekla to? Najteže mi je bilo moj moment u, sad da ne kažem, mesto, grad i vreme dešavanja, i ne znam nikako da nazovem događaj kom sam prisustvovala. To je baš jedna tema onako posebna. Ja, ne znam toliko ljudi da se desilo tako nešto u životu, ne znam nikako da opišem. Zorice, kao pomozi mi da nađem reči, da ne zvučim, ne znam uopšte kako da nazovem događaj kom sam prisustvovala, pod 1. Pod 2, u tom momentu da nije bilo grupe, ja bih stvarno mislila da mnogo nije dobro i u redu sa mnom. Jer sam opet doživjela moment koji sam imala ranije, to je taj moment izluđivanja. Pa ne, nije se to desilo. Pa kako da si samo ti to videla? Kako da si samo ti to doživjela?
I onda sam ja postala rogonja, jer sam ja bila u tom situaciji koja sam se našla, a zahvaljujući tebi grupi, bila sam osoba sa 2 noge na zemlji i stabilna. I mogla sam da ocenim situaciju u kojoj sam se našla i jako mi je pomoglo, to jest najviše u čemu je pomoglo i u čemu pomaže rad na sebi i otkrivanje svojih i mana, a i svojih snaga, je taj da ne može neko da te sutra izmanipuliše, da ne može da te prevali, da ne može da ti podvali i da ti proda priču da se desilo nešto što ti očigledno znaš da se nije desilo. Znači, taj moment ostajanja u integritetu, kako god da kažem, prvo da poveruješ sam sebi, a drugo da imaš podršku, da drugi ljudi da te čuju, da te ne osuđuju što si se našao u takvoj situaciji. I treće, da iz toga onako zajedno nekako izvučite lekcije, jer meni je to bila odskočna daska za veru. Baš se desilo i na značajan datum na bogojavljanje, pa eto, to mi je bio najteži moment. Čekaj, samo malo, bilo je na preobraženje, ako si... Na preobraženje, da, pravo si, izvini. A možeš, ako želiš... Testirala sam te. Da vidim kako ti je pamćenje. I ti si zapisivala, pišem se ja. Možeš da kažeš da su to bile neke New Age tehnike sa nekim... Joj, nemoj me sad, Zoki, molim te. Znači, evo, već se počela da se preznaja. Da, zato ti kažem, to je jedna tematika posebna. Možemo posebno podcast na tu temu, jer ja mislim da je, ne znam, meni bi značilo da sam ja čula iskustvo nekoga da je prošlo kroz to, jer onda možeš da se povežeš sa nekim, znaš, kad se nađeš u takvoj situaciji, može da, jedna ti misao dovoljno da se poveže sa nekim da prepoznaš u čemu si se našao, ali da, ajde da ostavimo to za neku drugu priliku. Ok, radi se o stvarima koje baš nije bezbedno da pričamo javno. Meni je ok, ja mogu da pričam o tome sutra na Pink televiziji. Bukvalno, ja sam toliko u fazonu, znam jebeno što se desilo i trenutno sam skroz ok sa tim. Što kažu, mogu i NN da ne pominjem nikoga, jer nije bitno uopšte ko su bili učesnici, bitno je poenta, suština i šta se iz toga, ne moram na Pinku. Dobro, brate, mogu na N1, ne znam gde ću, na radiju, nekom nezavisnom programu. Zorica na podcast. Da. Sloga, bratstvo i jedinstvo. Da, u stvari radilo se o nekim ritualima koji su... O retreat pa shit, kako kažete. Kako sam ja to nazvala? Rekla si retreat pa shit. Tako je i bilo. Bukvalno, ali... Bukvalno i figurativno, mislim, da, u svakom smislu. Neki smo se i usrali. Aj, evo. Znaš, šta mi je najsmešnije? Kad krenemo kod tebe na grupi, svi hi, posle 15 minuta plaču. Znači, svi ridamo, suže, idu. I onda Zorica koja krene kao sledeći put, kao šta je ovo? Smenje pred vešanje. Ne, ona lepo kaže, na dobrom ste putu. Na dobrom ste putu. Znači, raspadaš ti dobro mu kad ti je... Sjajno. Ne znaš da li si odlično pošla. Znači, užasno ti je. Haos, džumbus ti u glavi. I ti dođeš, kaže, Zorice. Znači, strašno mi je. A ona kaže, u redu je. Na dobrom si putu. A ti, znači ti ne zadaviješ, znači, kao, na kako sam dobrom putu ženo. Ja osjećam da ću poluditi. Ali ona kao, ti je u redu je, na dobrom si putu. Super. To su bili oni momenti kada se menja obrazac ponašanja, kada svesno prolazite kroz svu tu bol i ono što u stvari je bitan moment da vi u tom momentu menjate sve ono što je loše. I zato ja to tako kažem, na dobrom ste putu, a realno, da li ste bile na dobrom putu? Jesmo. Jesmo. Joj, baš. Drago mi je što pamtite rečenice. Ima li još nešto? Čuš pamtimo, ja se zapisala. Mene i dan danas... Evo, izvini, zapisala sam još jedno, stojim i ovde. Zajebala si sistem, ali si malo zajebala i sebe.
Kao, isto da ti kažem, mislim, tako, pa je malo si sistem, malo si izdevizajem. Ima li još neka? Ima, evo tražim, ajde dok vi pičete da ti uzela sam, zajebala sam se pa sam uzela novu svetsku, ovo mi je samo od početka ove godine. Nemam od prošle. Ja imam jednu rečenicu koju često onako mi padne na pamet, pogotovo kad budem u toj nekoj minus fazi, kad si ti rekla najtamnije pred zoru, ali mora da svane. Stiže zorica. I to je to. Ali uvek mora da svane i stvarno svane. Tako da tu rečenicu, ako bih mogla jednu da nosim s programa, nosim to. Ja. Mnogo toga. Ali najveća vrednost tokom programa. Pa taj program je bio izaberi sebe i meni je najveća vrednost ta što sam izabrala sebe, što sam naučila da izaberem sebe. Da kažem, ok, ja se izvinjavam, savladaj sebe. Pa onda bilo izaberi sebe. Onda smo se nadogradile. Tako je, da. I taj moment savladaj sebe stvarno jeste bilo da savladaš sebe, da naučiš šta je tvoj skript. I to mi je bilo nekako najveća vrednost, jer ja sad taj svoj skript prepoznajem u nekim novim odnosima koje stvaram. Tako da, i kažem, ok, čekaj, stani, stop. Ovo je nešto od pre i ovo sad ne pripada tebi, ajde stani sad malo. I stvarno, ok, stanem. Sve to. Znači, ovo je pripadalo nekada meni i ja sam to navikla da koristim, a ja sada, Jovana sada ne bi odreagovala tako, ajde da vidimo kako bi odreagovala. Da li bi uopšte odreagovala? Ili je boli uvo? Mislim, tako da, to mi je nekako najveća vrednost. Da vidim šta je ono na što sam navikla. Sad već znam zašto sam navikla na takve reakcije i da kažem sebi, ok, navikla si ovako. Hajde da vidimo sad da li uopšte je potrebna reakcija za ovaj događaj ili nije. Moja najveća vrednost sa programa je ta što me program naučio da niko neće doći da me spase, nego da sam ja jedina ta u kojoj leži sva snaga, potencijal i sve vrednosti koje mogu da pokažem i sebi, a i sve. I da niko neće doći i da mogu ceo svoj život da provedem sedeći, čekajući nekoga i nešto, a da će svi oko mene samo jednostavno živeti svoj život na onaj način na koji imaju kapacitet da ga žive. Jer to je negde ta spoznaja i prihvate. Ja sam još u tranziciji prihvatanja, da ne treba da budem toliko gorda da smatram da držim sve konce u rukama. Svako od nas ima neki svoj kapacitet i fazu u kojoj je spreman da nešto sa sobom uradi. I moja faza na grupi je bila tog kapaciteta, posle grupe je sad drugog kapaciteta i da je to potpuno ok. I da negde se pomirim sa tom Tijanom od pre, koja je u tom trenutku mogla toliko. Pitanje? Koja je najveća? Najveća vrednost. Pa pomenula je Tića u jednoj reči, a meni je ta reč obvojila čitav rad prošlogodišnji s tobom, jer mi je doneo toliko napredaka na svakom nivou i dimenziji i u svakom odnosu, a to je prepoznavanje gordosti. Ja nisam uopšte, naravno, čula sam za pojam gordost, tam da je gordost kao takva greh, međutim nikad nisam znala da prepoznam u kojim situacijama je to čovek gord i u kojim situacijama sam ja gorda. Znači nisam znala da to prepoznam kod sebe. Sjećam se situacije koju prepričavam i svojim prijateljicama kad sam došla kod tebe sa nekom, ne znam, pojma nema šta je bila tematika, znam da sam došla i kao pričam, eto, ja radim na sebi, znači ubih se, ovdje dolazim svaki dan, svake nedelje, individualne, grupne, moj suprug mene ne čuje, on mene ne razume, ja 100% dajem i kao ja vučem, ja guram i saslušam Zoricu onako kako ona tu ume, sve bez prekidanja, ja tu 15 minuta svako, znači pucam po svim šavovima, koliko sam se, napunila sam se usta sa sobom i kaže Zorica, Teodora, to se zove gordost. I kao onako, što vidiš, ta Tića rekla šamar realnost. Kao puf,
Kao, kako misliš? Kaže ona, pa se zove gordost. Kao svaka rečenica je krenula, jesi ti čula kao sve što pričaš? Ja dajem 100%. I ja se ulažem. I ja radim na sebi. Ja. Kaže, to je definicija gordosti. Ja kao, hvala čoveče. Ali bukvalno sam ostala zahvalnost, jer ja to nisam videla. Ja sam, znaš, pogotovo kad ti je svest na takvom nivou da ti misliš kako druga osoba treba da se promeni da bi tebi bilo bolje, što apsolutno nema veze s mozgom. I to je meni katapultiralo moj odnos sa suprugom. Moment kad sam ja shvatila kad sam ja gorda u odnosu prema njemu. Kad ja stavljam sebe iznad, kad sam kao ja sam ovo, ti si ono. I to je moment, drugi moment je bio kad se rekla u ljubavi nema računice. To mi je isto bilo fenomenalno, jer ona kao ja dam 100%, pa sad ja merim sa svojim nekim merilima, ona kaže, vi daju 100% u braku, samo što je to verovo moguće da je njegov kapacitet danas toliki, kao sutra će biti, šire se kapaciteti i tvoji i njegovi. I to je meni značilo prizemljenje, bukvalno, kao daj devojko, spusti se na zemlju, ne leti, ajde vidi šta je do tebe. I inače mi je bilo kad se rekla u braku je 100-100, kad se razvodite onda je 50-50. Verovatno sam to negdje zapisala, ali sad nemojte mi nije mi ovoj sešnici. Nego da, to mi je onako najznačajniji, zato što je meni najznačajniji i najviše napredaka vidim, jer to mi je najbliži odnos koji živim, odnos sa mojim suprugom i to mi je onako instant ogledalo da vidim gde sam ja u mom sistemu i vrednosti, gde sam sa sobom, jer tu se sve vidi, tu nemaš tu sakrivanja, mislim, razumeš. Koliko si ti imaš kapaciteta da sebe razumeš, koliko imaš kapaciteta da zadovoljiš, to jest kako sam napisala da svoje zadovoljstvo ispunim, da ga ne bih tražila od drugoga, jer to onda nije okej kad ti tražiš da ti neko drugi, da se drugi neko menja da bi tebi bilo bolje. I onda automatski kad ti počinješ da se menjaš na bolje, naravno ništa, nema tu sad neke radikalne promene kao sutra ćemo ovako, a do juče je bilo onako, nego to nekako suptilno, mislim ti kreneš da prihvataš sebe, kreneš da brineš o sebi, kreneš da odvajaš vreme za sebe, kreneš i onda automatski se promeni dinamika i u odnosu, promeni se energija tvoja lična, promeni se reakcije tvoje na neke stvari koje su te pre kao uznemiravale, više te ne uznemiravaju. Tako da taj moment uzemljenja i vraćanja na nultu tačku kao preko puta tebi je čovek koji je grešan. A ja koja sam rođena u perfekcionizmu i najviše mi isto znači je bilo što je moj muž prepoznao to i onda on sad to može kod mene da vidi kad se javi moja ta crta. Kao opet si otišla onu tvoju Teodoru kao ja nisam perfekcionista, kontrola, daj vrati se. I baš mi znači to, zato što znaš nekako oboje možemo sada da znamo u kom smo, kad smo u crvenom, znaš. I onda mi on onako vrati kao alo, mislim. Presaberi se, znaš, šta je ispod ovog. Ispod ovih reakcija, ispod ovih maničnih poteza da se sve iskontroliše. Tako da eto, ta gordost znači pomogla meni, onda kad sam krenula dalje, onda je pomogla i nama, pomogla mi je i u odnosu prema roditeljima, jer ja došla sam sa jako puno besa kod tebe, pošto mi nikad prvo potislo tog besa koji nikad nisam mogla da izrazim, zatim dodatnog besa zbog svega što se desilo i nekako me ta gordost, to jest osjećivanje u momentima kad sam gorda, pa čak i prema njima, kao ja sam ovo, vi ste ono, i to je neka unutrašnja borba koja tebi oduzima previše energije. I nekako kada su se poklopile kockice, jako blizak član porodice mi je umro početkom godine, dobiješ perspektivu, znaš, staviti takve neke stvari, životne situacije, staviti tvoj život u perspektivu da sagledaš da je život prolazan i da, mislim, možeš ti do sutra i da se ljutiš i da se batrgaš i da se, znaš, sam sebe mučiš. I nekako mi je, to sam rekla čak i svojim najbližima, kao da mi je odlazak mog ujka odneo 100 kila briga i težine i sa srca i iz naših odnosa. I to je moment gde ja osjećam istinski, nisam glupo da kažem oproštaj,
pa da sam ja sad njima nešto oprostila, da opet ne zvučim gordo, ja sam njima oprostila, nego stvarno, znaš, tu težinu odnosa mi odneo. Znači, postalo je lako. Postalo mi lako da volim svoje roditelje, da prihvatim to što se desilo, jer ono kao znam da nisu mi kapacitete za bolje, ali da u suštini su dobri ljudi, da niko to nije radio iz neke zle namere i da je namera zapravo najbitnija stvar od koje se kreće. Tako da eto, sad nadam se ono da to kako ide uglavnom ima onaj, kako se kaže na srpskom, ripple efekt. Znaš, kad ubaciš kamenčić, pa kako se kaže, ajde recimo, domino efekt recimo, u smislu da, jer ja to prepoznajem kod mojih, znaš, tu gordost koja ih toliko drži da, znaš, ne dozvoljava im da izađu iz te ljušture koja ih je onako guši već tolike godine. I moram ti priznati da mislim da je moja mama polako negde kucnula negde da tu ljusku onako rasprši, jer vidim da počela da se pita neka pitanja koja sam nije pitala sama sebe. Šta ću sad, ima li ovo smisla, gde je ovo vodi i tako, znaš, neke introspekcije koje da li ranije nije imala kapaciteta verovatno time da se bavi, pa je sad to došlo na red. Promjena kreće od jedne osobe. I stvarno je tako, znaš. I promjena i u porodici i u odnosima. Pa i u svetu. Pa i u svetu, mislim, da. Zavisi do kako se čuje. Ima li neka lekcija koju bi rekla ženama koje ovo slušaju? Nešto što bi ti poslala u svet kao nešto jako važno? Pa znaš šta? Opet nekako u posljednje vreme pa da je celovitost negde uvek kao spektar između crnog i belog. I da nekako često ljudi hodaju po nekim marginama ili kao previše sam dobra devojčica pa kao bežim od one svoje loše devojčice kako god ili previše sam moralna ili previše sam šta god sam previše. Sa druge strane ima neka suprotnost koja to previše neutrališe i da mislim da smo mi ljudi celoviti u tome što posjedujemo sve te spektrume između dobrog i lošeg i da je negde u suštini svrha rada na sebi je da spoznaš sve te delove sebi, da ih nekako integrišeš u cijelinu koja je za tebe harmonična, što baš sam izabrala tu reč umesto balansa, jer balans je opet nešto što deliš 50-50, a harmonija za svakoga izgleda drugačije, znaš. I ono nešto što je nužno za mene loše ne znači da je loše za tebe, jer nekako svi gledamo to kroz prizmu svojih vrednosti, nekako kad imaš više razumevanja za sebe i kad sebe shvatiš i razumeš, mnogo ti lakše šetaš kroz svet, jer ne obraćaš pažnju toliko, znaš, na druge ljude i shvataš u stvari da je bogatstvo odnosa zapravo u tim različitostima. I znaš, nešto što mi prije, na primjer, smetalo, opet ja se stalno vraćam na odnos sa suprugom, jer mi to bitan mi je odnos i odnos sa svojim prijateljima. Mislila sam ranije, jer sam tako imala neki pelcer, da kao treba se da radimo zajedno, treba da me podržava, treba da me ne znam šta razume, da ovo, da ono. Međutim, tu mi isto značilo kad si ti rekla kao ne možeš da imaš 100% svega u jednoj osobi, pa to nije realno, nema ni ta osoba 100% svega svojih potreba namirenih u tebi i da nije realno da se to traži od jedne osobe i da je tvoja zapravo dužnost na kraju krajeva da vidiš na koji način možeš da zadovoljiš te potrebe na drugom mjestu, naravno u okvirima normalnog i moralnog. Zašto sam to u stvari rekla? Zato što da, hoću da kažem da sam pelcer dobila, to sam htjela da počela i za prijateljstvo, za sve kao koliko smo slični, toliko smo kao kompatibilni. Međutim sam, što bi rekli u praksi, shvatila u stvari koliko je bogatstvo odnosa kad ste različiti, jer onda imaš 360. On ima interesovanja koje ja nemam, na primjer, ili ja imam interesovanja koje on nema, ali zajedno, pošto smo zajedno u odnosu, to naš odnos čini kompleksnijim i bogatiji odnos za njegova iskustva i za moja koje zajedno integrišemo u jednu cijelinu. I to isto i u prijateljstvima i mnogo je onako značajno eto da, jer ja sam opet gordost na početku rada na sebi je ta kad ti kreneš jednim putem pa sad misliš svi moraju tim putem. Kao ovo jedini pravi put, platite me, znači samo ovde, idite nigde ni levo ni desno, dok ne shvatiš da zapravo svako ima svoj pravi put i da sve na čemu se neko spotakne na tom putu je zapravo što kažu pametan nauči na tuđim lekcijama, stvarno jeste tako.
Jer ono, kroz što je Tića prošla i kroz što je Jovana prošla, ono, ne moraš čoveče da dubiš na trepavicama da ti sad gaziš po istim ono, trnju, nego nekako integrišete sva ta iskustva u jedno i dobiješ, znaš, kao da si ti to preživeo i proživeo. I izvučeš najbolje iz svega toga. Opet ja oduži da Odlično, hvala. Tijana, hoćeš li ti da kažeš neku pouku ili poruku ženama koje slušaju ovo? Pa ono što meni sad dok slušam Teodoru i ono što mi je prvo palo na pamet, a to je ono pravo, intuitivno moje, je to da ti si jednom prilikom rekla kako su svi problemi ljudski. Da svaki problem sigurno ima neko rešenje. I da ako to posmatramo kao ljudski problem, onda je rešiv. Ja sam dugo živjela u uverenju da su samo moji problemi neljudski i nerešivi. A u suštini u grupi sam shvatila da su i takako rešivi. I da možda čak i nisu toliko veliki problemi koliko u stvari postoje neki. I ono što bih ja poručila jeste da kroz svaki problem prođete sa velikom hrabrošću u srcu i da uopšte nije bitno kako ćete kroz to da prođete i da nije poenta znati ko će tačno da vam pomogne, kojom rečenicom, na kakav način, ko će tu da se nađe, da li ćete da izađete polupane glave ili potpuno srećni s toga, da samo treba da imate dovoljno hrabrosti, da se prepustite i da nije sve samo u našoj kontroli i u kontroli u našim odnosima, već ima nešto iznad nas što se na neki poseban način uvek za nas i pobrine. Tako da kroz svaki problem treba samo hrabro u centar proći. Bez analize. Ja sam, na primjer, isto kao i Teodora, taj kontrol perfekcionista koji mora tačno da zna svaki milimetar koji će da pređe da bi prešao, inače ne prelazi, inače stoji tako ukopan godinama. Da uopšte nije poenta da morate da živite onako kako ste zamislili u glavi. Jer ono što sam ja zamišljala u svojoj glavi i ovo što danas živim su potpuno dve različite priče. I mogu da kažem da je ova priča koju živim daleko smislenija od te moje zamišljene u glavi. Jovana, imaš li ti nešto što bi rekla ženama? Ono što bih im ja rekla jeste da budu svesne toga da prvo treba da prihvate sebe takve kakve jesu i da će tim prihvatanjem početi da dolazi do promene. Jer bez tog prihvatanja neće biti promene. I da budu svesne toga da vrede. Znači da vrede samim svojim postojanjem. Ne moraju da izvrše sve obaveze u kući i da rade 3-4 posla i da trče oko dece i da zadovolje svoju drugaricu, da provedu vreme sa njom i svog supruga, dečka na bilo koji način i tek onda će biti vredne. Ne, nego samo svojim postojanjem su vredne i da daju sebi i vremena jer je dugačak proces vratiti se sebi. Hvala ti na tome, divno. Zoki, znaš šta je jednu stvar koju još nismo pomenuli, a jako je bitna? Kaži. A onako te nekad te uvuče, a to je izolacija. Ako se sjećaš, bilo je znači situacija gde ti si u problemu, u rupi si i onako inicijalna reakcija je povlačim se. Kao treba mi vremena. Ali naravno nekad ti zaista treba vremena da se presložiš u glavi, ali kad to vreme predugo traje i ti se povučeš kao sam sa sobom, nekad ni ne vidiš, znaš, kad ti treba da te neko, da pružiš ruku nekom da ti izvuče, jer si predugo baš u toj izolaciji, ne deliš ni sa kim. I ja mislim da je to najgori moment kad se sam u tvojoj glavi i ne dozvoljavaš tim mislima da izađu ili na papir ili da ih kažeš nekome, jer mnogo drugačije zvuči kad izgovoriš ono što te tišti, što ti se desilo ili što je u tvojoj glavi, kako izgleda tu. U glavi je nešto mnogo strašnije nego što je zapravo na javi. I mislim da je to isto jako bitno prepoznati kad je taj moment postao samo izolacija koja te šteti i koja te vodi u destrukciju, koja te odvaja od ljudi, koja te tišti, u kojoj ti nisi okej i u tom momentu zatražiti pomoć. Jer uvek sve može da se reši. Mislim, što kažu, dok živ čovjek sve može da reši.
Rađene su razne studije na temu izolacije i ljudi je ne prepoznaju uvek u pravom momentu, ali kažu razni i stručnjaci i autori da najgore što možeš sebi da uradiš je da se izoluješ. Mhm. Tako je. Slažem se. Ja sam predugo bila u izolaciji. Baš predugo. Ali tu je onaj strah. Zavisi naravno koji ti je životni skript. Šta ako progovori, znaš. I tu ima dosta tih učutkivanja i opet ti na neki način izdaješ odnos ili kako god ako progovoriš o tome. Naravno to je sve opet u našim glavama i to nisu realne opasnosti, to je nešto što je iracionalno, ali što je tu, mislim, tebi izgleda vrlo živo i opipljivo kad je u tvojoj glavi. Da, i tako to ti je da, onaj moment isto kad si ti rekla kad se pitaš da li je stvarno to realno što se dešava i to je ono što bih ja isto poručila pored one poruke malo pre, da taj intuitivni deo nikad neće umreti u vama i da ono što vam intuitivno telo i vaš neki unutrašnji osjećaj ispod svih tih strahova i uverenja i blokada, to šta vam govori, to šta vas tera i to šta vas opominje da se pokrenete je u suštini jedini validan znak i jedino ono što treba pratiti. I to je ono kad se ja osvrnem, iako bih se za nešto kajala bih se samo zato što nisam svoju intuiciju stavila na prvo mesto, nego sam poverovala tom ledenom bregu iznad mene koji me potisnuo i koji me držao zarobljenu pod kontrolom. Jer je tako moglo jedino da se skontroliše. Znači, taj intuitivni deo svima je urođen prirodno, on treba da se neguje i on treba da se sluša. Ne, naravno, ja sam centar sveta, vi ste svi nebitni, nego onaj intuitivni deo što vam duša šalje kao poruku da je za vas neophodno, za vaše disanje, za vaš život, za vaš smisao života. Jer mislim da se tu izgubi smisao. Ja sam izgubila smisao onog trenutka kad sam poverovala da su sve te priče oko mene bile istina, da samo sam ja bila jedna velika laž. A to u stvari nije bila istina. I tekako nije bila. Tako ima svoju istinu i Tako je. nametao drugome tu svoju istinu, ne Tako je. prihvatajući u stvari da i drugi ima pravo na svoju istinu. to je opet značajno za međuljudske odnose, pogotovo bliske odnose. Jer kad udariš u prepreku i imaš sposobnost da čuješ drugu osobu i da kažeš ok, to si ti tako doživjela ili doživeo ovako sam ja doživjela i da budete oboje ok sa tim. Ja mislim da je to meni makar onako ultimativni neki odnos koji je plodan, iz kog može da se rađa nešto zdravo, nešto potentno i ne znam, baš mi je značajan taj moment što ste sad napomenuli. Intuicija isto i još jedna stvar kroz rad sa tobom kad dođeš do tog svog ličnog koda, kad shvatiš da u suštini veliki deo sveta tvog bukvalno moraš da ga srušiš jer si ga gradio po tuđim pravilima i gradio si ga po tuđim merilima, po tuđim uverenjima, po tuđim strahovima. To je za mene značilo da moram iz početka da naučim kako da budem žena, da naučim kako da budem mama, kako da budem prijatelj, kako da budem tu za sebe, kako da budem tu za druge, bukvalno sve jedan identitet da protreseš i opet i kroz da vidiš šta ostaje tu tvoje, a šta si poneo od drugih. Najviše vidi kroz odnos sa decom i kroz odnos sa partnerom. To je negde meni kao pre i posle. Jedno je stvarno i jako neophodno rad i otkrivanje sebe pre partnerskog odnosa i pre ulaska u brak i pre dece, a totalno drugo iskustvo kad sve to dodaš ujednačeno. Jer tek onda vidiš šta još nije, šta još tu ima da se reciklira i šta još tu ima što nije tvoje. Bravo, hvala vam na ovome. Za kraj pitanje je šta biste rekli za mene kao terapeut, kao osobu ili već upoznali ste me, ja mislim, jako dobro. I možete kažete, evo, javnosti što god želite o meni. Krećemo od vatrene. Sad mi nije dobro. Ako misliš da si ti luda, ne. Zoka je od svih nas najluđa.
znači, nisi ženo luda, nego ti je lud psihoterapeut. Zoka ide glavom tamo gde drugi neće nogom. Tako je, kao Duško Tošić. Kad je igrao za reprezentaciju. Ja. Ono što bih ja imala da kažem za tebe, Zoko, jeste da mi nisi bila psihoterapeut, bila bi osoba sa kojom bih se družila. Sa kojom bih se družila, sa kojom bih izlazila, sa kojom bih se zezala, jer razumem taj tvoj moment profesionalnosti, zašto nikad nisi stala se družiš sa mnom. Si htjela da mi dođeš na rođendan? Htjela mi dođeš na rođendan, a išla si sa Tićem na koncert. Ili kao, pa možemo se Nikad te družiti, neću ali to košta. To će ti pamtiti ceo život. Ali ne, kažem, stvarno bih, bila bi neko sa kim se družim, da mi nisi psihoterapeut. A ono što bih još dodala jeste da si vama emotivna i da kad plačemo mi, plačeš i ti, što je baš onako nekarakteristično za psihoterapeuta. I meni se dopalo kod tebe što si ti pokazala, nisi se postavila kao ja sam psihoterapeut, ja sam ovde sad prepuna znanja i ja sad vas slušam i vi kažete šta imate i ja vam kažem šta da uradite i to je to. Nego si svaki put pokazala da si čovek. A to je ono što sam ti ja i kroz sve te naše seanse govorila. Hvala ti što pokazuješ da si čovek, da si ti isto kao i mi u nekim trenucima polupana, razumeš, i to je to. I da tebi je isto ta grupa odgovarala kao što je i nama odgovarala. Ti si tu bila ti, iznosila si neke stvari iz svog privatnog života koje su nama, meni bar, značile. Da kažem, ok, ova žena nije savršena, ona je isto ljudsko biće kao i svi mi. Hvala ti na tome. Nema na čemu. Mogu ja. Ajde. Pa ovako, ja ne mogu tako baš kratko da kažem kao Jovana, zato što se nas dve znamo mnogo duže i onda ja sad moram to sad lepo da zavijem, ali neću da zavučem ništa ovaj put, zato što sam ja upoznala razne verzije tebe. Ja sam upoznala verziju tebe kad si bila sa Aleksejem, baš na početku našeg rada i upoznavanja ti si bila u jednoj velikoj borbi. Prvo za sebe, za njega, za tvoju ličnu karijeru. Onda smo prošle fazu tvog drugog braka, pa smo prošle tvoju prvu trudnoću, to jest drugu, pa treću. I u svim tim fazama si ti pokazala baš to što si čitala u tim tvojim knjigama, gde si se tim knjigama i štitila i pokazala svetu da ti to i tekako možeš. I intuitivno si mi i tada na banjici u kafiću rekla za tvoj drugi brak, pa nije mi to nešto specijalno, tako da smo odmah znali da i neće biti ništa specijalno, ali si ti dala sebi šansu da budeš, da slušaš neku svoju zamisao drugu, tako da sam ja upoznala tvoje razne strane i mogu da kažem da sam počastvovana. Upoznala sam i tvoju tamnu stranu. I zbog toga mi je drago jer si me time naučila da nije sve ružičasto i da nisu svi cici mici, nego su svi i jedno i drugo i da je to potpuno okej. I naučila si me da još više učvrstim vrednost porodice kod sebe, da kažem, sad ću ja baš njoj da kažem i pokažem, da idem ja tamo sada učim, pa ću ja da joj budem primer da ipak može i nešto drugačije i da ja njoj obojim možda mojim iskustvom život. A u svemu tome, u svim tim nijansama se sećam i kad si rodila Bogdana i kad sam bila u stanu kod tebe i u onim silnim igračkama po podu i ono sve, u toj svoj borbi tvojoj si imala čistu nameru i čisto srce i to je u suštini jedina poenta. Namera je ono što je i najbitnije kod svih nas. Tako da, eto, sa tobom žene će proći i ribanje, i plakanje, i smeh, i svašta, ali će sigurno, zahvaljujući tvom iskustvu takvom kakvo jeste, možda, u stvari ne možda, nego verovatno sigurno brže spoznati rešenje u sebi. Tako da, eto,
meni je bila velika čast i da nije bilo tebe tada u tim trenucima sa tim svim tvojim knjigama i znanjem, možda ni ti sama nisi znala šta ćeš sa mnom, ali si imala veru u to da eto zajedno rastemo u tome. I mi smatram da i jesmo. Tako da, eto. Hvala ti. Nema na čemu. Neki završi, molim te. Neće više da i padne na pamet da nas zove. Ovo sam vas sad zvala. Ja, isplaka nam se Zorica i mi sa njom. Red suza, red sme. Pa u životu. Pa stvarno, ne znam, Zofi, mene stalno mi je ona tvoja rečenica u glavi, mislim puno tvojih rečenica, ja se sjetim svakodnevno, a u posljednje vrijeme mi jako odzvanja sve što je ljudsko nije mi strano, to mi se mnogo svidjelo i stvarno ti, makar iz mog iskustva i eto iz odnosa prema meni i rada sa mnom, si uvek išla iz srca i iskreno i onako bukvalno dam ti sve što imam da ti dam, ne uskraćujem te za informacije, ne uskraćujem te za kritike konstruktivne, kažem ti kako stoje stvari, nema laži, prevare i bukvalno kao što čovjek zna na čemu je i to mi baš onako jedan čovečni moment kod tebe koji šta god da se desi ne može to da se izbriše, mislim, s tim si tu i s tim ćeš otići. A u prilog svemu govori to da nakon eto kom su mesecu sad je novembar, znači ja sam u martu izašla iz grupe malo ranije, nikad nisam htjela da napustim tebe kao terapeuta, jednostavno u tom momentu sam ja smatrala da je neki drugi pravac moj pravac i tu si mi isto ti, iako naravno sticaj okolnosti je bio takav kakav je bio sad, da ne ulazimo u dubiozu događanja tada, opet si mi ti dala hrabrost da kažem, ovo u ovom momentu nije za mene. I da opet poslušam sebi i svoju intuiciju i kažem, idem sad trenutno ovde, ali nikad si nisi zatvorila vrata dupetom, što kažu, nego tu sam. Idi, istražuj, ako treba, javi se. Ja jesam to i uradila. I eto, posle 8 meseci sam se ponovo vratila kod tebe, ovaj put sa drugom nekom tematikom. Opet malo, jer je nešto nova tematika i u pitanju je sada odnos sa ocem, pre je bilo odnos sa majkom. Ne da imam sad nekih trauma, mislim, u pravom smislu te reči, nego jednostavno da pretresem i taj deo sebe koji nikad nisam zavirila u njega. I mislim da iskustvo kroz koje si ti prošla životno, porodično, poslovno, na svakom nivou, ja sam jako zahvalna što i dalje imam otvorena vrata kod tebe i što želiš samo da otkrivaš nove dimenzije i što nekako integrišem tvoje iskustva, ono što sam malo rekla, što je to negdje benefit da ne moraš ti da prolaziš kroz ista ili ja iskustva kroz koje si ti prošla, jer ti si sigurno nakon meseci rada na sebi izvukla lekcije koje su iza tebe i svoje padove pretvorila u svoje snage i to je nešto što tebe kvalifikuje za čoveka i za terapeuta i za druga i kako god. Tako da eto, Zoki, ti si jedna kompletna ličnost i bukvalno neki dan kao došlo mi u svest, jebote, ova žena ima 3 sina, hello, mama puta 3. Mislim, to mi je toliko, mislim, naravno znala sam da može 3 sina, ali kao sad mi je selo, leglo mi je, kao jebote koliko snagi, koliko volje i ne znam što te vrline je potrebno da se ti izdigneš iznad svega i da jebeno odeš od svega i kažeš, ovo su sad moja pravila i u ovu kuću ja sam gazda. Ne, majke mi, to je onaj moment stvarno tvoje vrhovne vrednosti i ti si za sebe to obezbedila i imaš apsolutno kredibiliteta u svakoj priči koju pričaš jer si je lično doživjela i proživjela. Ne pričaš nešto što je u knjigama, nego pričaš nešto što je u životu. I to je meni onako jedini merodavni
moment, kako da se izrazim bolje. U nedostatku boljih reći. Tako da hvala ti, Zo. I hvala ti što si nam okupila ovakvu grupu. Ja mislim da kao neskromna će biti da kažem da je naša grupa bila super. Ne, mislim, bila je prva grupa i naravno kad nešto radiš po prvi put ti daš 100% i još malo preko, tako da smo mi verovatno imali malo veći pristup tebi u smislu ne da smo time narušavali granice, nego jednostavno je tako bila malo uža i bliži odnos. Tako da ako sam ja tebe na neki način povredila mojim odlasom iz grupe, želim da ti se ovom prilikom izvinim, jer mi nije bila nikad namera. Moja namera u tom momentu je bila samo ono što si me isto ti naučila, da vidim šta je u mom interesu i na tome ti baš hvala, jer opet taj moment razdvajanja koristi i interesa mi je isto bio jedan značajan moment iz grupe i da ti možeš da primetiš kad je nešto u tvom interesu i gde da staviš tačku, gde da staviš zarez, gde da staviš 3 tačke pa da se vratiš tome posle. To je nešto što nisam do susreta sa tobom znala da postoji kao opcija. Tako da hvala ti. Hvala vama. Po prvi put ste vi mene dirnule toliko da ja sad više nemam šta drugo da kažem nego Ej, napredovalo se. Čitali smo i mi, Zoki. Tako da, hvala vam. Nemam šta drugo da dodam, sem da sam zahvalna ne samo vama, nego i Bogu na tome što ste u mom životu i što ste imale poverenja i na svemu što smo razmenile. Idemo dalje, svako na svoj način, ali tu smo i dalje jedni za druge. Da li je to srce na Instagramu ili je to kako si, ali znamo da smo ostavili trag. Nekako nisi me povredila, ništa nije bilo lično i nisam shvatila lično, samo sam gledala uvek da i kad shvatim nešto lično, ok, to mi nešto opet govori i sve je bilo negde za nauk i značilo je da porastemo, tako da hvala ti na svemu. Nije bilo povrede, ono kao sad ja nešto sam povređena i to, ali je bilo jako značajno i to je taj moment gde ne mogu jebeno da dočaram koliko i klijenti utiču na terapeuta, ne samo oni na njih. Ja sam odabrala ovaj životni poziv i znam šta sve on nosi, koliko je blagodati, toliko je iskušenja. Tako da je meni sve to dobrodošlo i zahvalna sam na svemu. Sve ove teme koje smo pomenule u ovom današnjem podcastu obrađujem bilo kroz podcast epizodu, bilo kroz video na ovom kanalu. Zaprati kanal, zaprati me na Instagramu i uskoro kreće nova grupa sa radom. Pozivam te da nam se priključiš i zakaži svoju uvodnu besplatnu konsultaciju na kojoj ćemo da se upoznamo i da obavimo uvodni intervju. Hvala na slušanju, vidimo se u nekoj od sljedećih epizoda. Ćao!